Kada je otadžbina i zakletva u pitanju, možeš mi biti brat 100 puta. Pa kako ne shvataš da sam ja tamo obećao, jemčio sam da niko neće od vas čuva. Si jemčio, čije si ime jemčio? Pa pola ovih ljudi došlo da odmah ode u šumu. Nije vreme za to. Uvijek je vreme kada se brane otadžbina, uvijek je vreme. Slušaj, ako jedan od vas ode u šumu, ni jedan srpski zarobljenik neće doći iz Nemačka. Oće li kada srpske i savezničke trupe dođu na kapije Osnabrika i drugih zarobljeničkih logora? Oće? Moj Milutine, ne ubija se vo štapom. Vola, moraš maladjem u glavu. Pa ko da razume ako ti ne razumeš? Dženeva, si bojnik! A mi sad ni tog štapa nemo. A o magi da si ne govori. Nemam na koga da se oslovim. Pola vlade mi je nesposobno, pola fukara. Ja sam mislio da ćeš ti da podupriš kad dođeš. Podupirat ću ja tebe iz gore sever. Šta se ti upario, kuda si ti gazijalac, kuda te onaj Simović pujdo? Šta bi ti, kod Draža, štapom na bika, onda noć na glavu pao pomoćinu? Ili kao komunci, pobio 2-3 žandarma, crvenu zastavu, na opštinu, na crkvu, a kad za tu ti gusenice priši! I onda švabe čelikom kupaju, a na vatar suša. 100 za jednog, 300 za jednog bilo je u Kragujevcu. Ne može se više orati od srpskih grobova. Ko da vas dovede pameti? Ko? Ajde ti, komunci, to je profesionalni baš i bozluk. Žilnik broz pijade, sve sami pravoslavci, pa namjerno oni to rade, bre, Srbina, namjerno rade. Onda ćemo morati da idemo u Australiju, Ameriku po srpski rasad. Čime bi ti na Nemce? Pa ništa i nismo mogli, 41. kad smo imali milion vojnika i topove, sad ćemo lovačkim puškama... Tada smo bili izdani! A opet ćemo biti izdani! Čerče će nas prodati za šaku grčkih maslina. A izvini, molim te. Ne pitaj. Oprosti. Ne pitaj te kako je bilo tamo. U ropstvu. Kako je bilo? Bilo je. Hajde, ja svašta pitam. Kome je ropstvo prijelo? Može, bilo i tako. Ništa gore od nemoći nema, moji Milane. Ti u žicama, logori puni Srba, a oni ovde žare i pale. Ubi ljude čežnja i nemoć. Znaš te kažu, da mi se kuće dokopati pa da ginem, ta bi mi smrt teško pala ko pivo u avgustu. Nije vreme za to, Milutine. Kako nije vreme? Nije vreme? Kako nije vreme? Kada će ako nije sada? Eto, Englezi zube istupiše pozivajući na oružje. Kraj, vlada u Londonu. Kako će sutra prijateljima pogledati u oči kada se vrate? Kojim prijateljima? Zečevi! 50 novih neupotrebljenih aviona. Oni su iskoristili, potrpali rodbinu i otišli u Englesku da se vuku po banjama i hotelima. Sram ih bilo! A to što ne Englezi tupiše zube pozivajući na borbu, pa što ne pozovu Golandjane, Norvežane, nego nas! Dokle ćemo lako da ginemo i lako da praštamo umo? Dokle? Strpljen, spašen. Sad godinicu dve, ne treba niti zboriti, niti rmoriti. Ne treba uludo ginuti. Kad se Amerikanci iskrceju na Jadran, kad bačuška ojača, onda! Aj onda Jadana majka, ako Rusi prvi uđu. Lima, ima i tome spasa. Kako to? Da će Bog da se Amerikanci prvi iskrceju na Jadran. Onda odmah treba praviti Srbiju, ni pošto Jugoslaviju, Srbiju. Kraj da se vrati zajedno s Amerikancima, ni pošto kasnije. A Hrvati? Evno im! Pa neka prave državu, ali onda će ih praviti kao poražena nacija. I to tek kad im se sudi. Sad smo se ortačili s njima i nikad više ako ima i jedne pametne srpske glave.
Prečetvorili su Srbe i u Slavoniji, i u Bosni. 500.000 izbjeglica hrani onaj nesrećni Toma Maksimović. Slovence, dovodimo vamo. Valjda sad nešto razumeš. Važnija je sada i veća Jorga planina nego Zlatibor i Kopaonik. Da će Bog da se Amerikanci iskrcaju na Jadran i da nas Čečen ne proda. Da će Bog. Dobro. Ja u šumu neću ići, bar još neko vreme, ali da znaš, niti ću bilo kakvu funkciju obavljati za vreme okupacije, ni vojnu, ni političku, i to da znaš. Bolje išta nego ništa. Da će Bog da nas Čečen ne proda. Da će Bog. A ti, Milane, šta ćeš ti? Kad ovo prođe? Ja. Uzdaću se u Boga. Aj, nedjeći nikad nisu bili duga veka. Ako te taj tvoj jemac Bog izneveri? Pa ima ona kruška u dvorištu. A za štranku ćemo lako. Mora tako, moji generali, mora tako. Stvari više ne stoje kao što su nekada bile. Ako Srbija hoće da učestvuje u novom evropskom poretku, mora učestvati u njegovom stvaranju. Tako će onda i taj kolač biti veći. Ma razumem ja vas, gospodine, samo ne znam kako. A kako mogu Hrvati, Rumuni i Bugari da šalju svoje trupe na istočni front? Barem jedan pugo, sam ne reći. Ni vod. Gospodin Srbija nije u stanju da da. Ne može biološki. A kako mogu Hrvati? E, moj gospodine. Hrvatski zarobljenika u Nemačkoj možete prebrojati na prstima jedne ruke, a naših je tamo 300.000. Kada bi Raj pustio Srbe kućama, moglo bi se računati na diviziju. A kako da ne? Ako bi Raj pustio zarobljene Srbe kućama, mogli bismo računati sa divizijom na istočnom frontu i barem 3 ovdje u šumi. Tomu ispada ono, kako vi se vi kažete, seci uši krpi na... Barem jedan puk, gospodine Nedići. Gospodine, vi znate za srpsko rusofilstvo. Pola puka bi se prvom prilikom predalo. Da, ako bi to bili vaši sigurni, provereni ljudi, vi tačno znate šta ja govorim. Gospodine Nedić, jednostavno ne mogu da shvatim vas. Mi Nemci kažemo, pomozi komši da ugasi krov, da ne bi gasio svoj. Kada sutra komunisti budu tu na granici, u ostalom, šta se to mene tiče? Ja imam naređenje iz Berlina i tako će biti, a kako će biti, to ćete odlučiti vi, gospodine Nedić. Stvorite mi puk kako znate. Za istočni front, gospodine Nedić. Puk kako znate. I kako si na kraju uspio? Ne znam. Povećane su obaveze u drvu, u uglju, cinku, kala i u baklju, malo sve. Kako to misliš da izvedeš? Ne znam. Ali znam da nijedno srpsko čeljade neće iz rova van Srbije, pogodno ne tamo na istočni front. Znaš li šta bi radili pijani ruski kozaci ako, ne daj Bože, dođu? Da si samo jednog srpskog vojnika poslao na istočni front. Pa zato sam i pristao na sve. Znaš, Milutine, vraćajući se kući, razmišljam. To je osnovna patriotska dužnost svakog Srbina, sada u ovom času. Da preživi, Milutine! Da preživi. Šta ćeš ti, brate? Šta ćeš ti, čovječe? U svakom trenutku ja sam spreman da odgovaram za ono što sam činio.
Čak i ako me osude na smrt, neću žaliti. Umirući, bit ću svestan one više pravde koja dolazi sporo, ali koje još niko nije umakao. Dobar dan. Dobar dan. Šta sam ja tebi rekao? Ione. Prag ove kuće. To se mene tiče da sam ja u pitanju, ne bih ga nikad ni prešla. Došla sam da ti kažem da je mati bolesna i da doktor kaže da će verovatno umreti. Kako? Čega? Doktor kaže da za to postoji latinski naziv, ali da se još zove glad i da se najlakše leči jelom. Zato sam došla. Rekla si šta si imala? Jelane. Sad idi! Mislila sam da odmah nešto ponesem. Biće poslato. Ako odmah nešto ne ponesem... Biće poslato. Ako bude slato... Kao i za ove dve godine do sada. Dobro. Milutine, Milutine, kad ideš kod živke, idi kroz dvorište, nemoj, neko da te vidi. Gde će ti duša, brate? Že ja se nebesi da se jati sjegne to, da pride carstje tvoje, da bude volja tvoja jako na nebesi na zemlji. Hljeb naš nasrš pridaš nam jes i ostavi nas dolgija našija, jako že mi ostagajem dožnikom našim i ne povedi nas u iskušenje. No izbavi nas od lukavago. Pre 17 dana. Sedite. Pa što pobogu ranije niste došli? Pa žena izvesnom gospodinu dala 50 napoleona i kartijeo broš. Obećao je. Pa ste mislili sa 50 napoleona da ga puste s banjice? Da, da, upravo tako. Pa ko je tu? Ko je tu? Kažete mi ime, doktore. To ne smem, nažalost, da vam kažem. Pa kako ne sam tete da je dovoljno? Samo da komunci učinu jednu glupost. Pa se z banjice ide na jajnice. A vi ste čekali 17 dana što popobuna nije, niste došli. Bilo me sramota. Ludi Srbi. E, ludi Srbi. Dajte mi, gospodina Cimovića, ministra unutrašnjih dela. A zašto je uhapšen? Pa šta da vam kažem? Pa istinu, gospodine Hadžipenčiću, recite mi istinu. Pa, dečija posla, levičario je malo. Pa nije valjda komunac. Za sve, gospodine Hadžipenčiću, ali za tako nešto ne. Ja vas molim. Nemojte me moliti. Rekli vas. Slavsku ikonu ću skinuti i vašu sliku postaviti. Kao Boga vas molim, smilite se meni i mom jedincu, pa dečja budalaština. A koja je dečja budalaština? Još 50 kolone imam. Nemojte da tapiju na kuću. Ustanite po Bogu. Kao Boga vas molim, smilite se meni i mom jedincu. Pa dečija budalaština. Koja je dečija budalaština? Vaš sin ima 30 godina, advokat je po Bogu. Kumi vas Boga, mi sveti Đorđe, samo vi to možete. Vi i Bog. Stvarno mi je žao, gospodine Hadžipenčiću. Žao. Ali vi to morate da uradite. Vi ste dužni to da uradite. Vaš sin ga je tamo poslao. Da, da, vaš bata ga je tamo odveo. To čita Beograd zna.
da nije vašeg sina, moje dete nikad ne bi otišlo tamo. Pola vam je dedenja i senja kako munjarilo i...